Ja mislim da je danas brutalan dan za jedan novi prank u džungli. Tako je ljudi moji, dobro ste me čuli. Inače, koga ja to prankujem? Pa Krška. A zašto ja prankujem Krška? Neko će možda postaviti pitanje. A moj odgovor na to je, a zašto da ne? Uglavnom, legende, šal na stranu, dobrodošli svi u novi brutalan video. Na samom početku obavezno ostavite taj like. Ajmo lajkova koliko ovaj video ima pregleda. I također preko 60% vas nije luplo subscribe, a aktivno gledate moje videe, tako da ne znam šta čekate, brzo to uradite i upalite to zvonce. E sad, kako ću ja da prankujem Krska, šta ću ja to da uradim, vjerujte mi ljudi, smislio sam, znači, brutalan plan. Pod broj 1, znamo svi šta je on meni uradio, tačnije šta je pokušao da uradi, razumiješ? Dole mi je lavu postavio, bura, znači imam ovdje lave koliko hoćeš, gledaj sad, nemoj me pitati zašto rušim ovu lopatom, gledaj lave šta je, pa jel ovo u redu, normalno onda nije, znači ovu lavu moram da sklonimo da. Znači, bukvalno, treba mi iron. E, čekaj, pa evo imam kofu već napravljenu. Ovo je bomba. Ovo je bomba, čekaj, samo da možda. Evo, ovdje ćemo, znači, da ostavimo ovu istu vodu. Okej, to je to. Kofa je, znači, prazna. Sad treba da se spustim fino ovako do dole. Vid mene budale imao diamondovu sekiru, razumiješ? A rušim sa lopatom. Znači, nije stvarno imalo smisla ovo što sam uradio. Ali nema veze. Sad moram pažljivo da se spustim dole. Znači, ljudi, vjerujte mi, prank ima da bude bomba na skali od 1 do 10, 2, molim, šta 2, ma šta 2, bolan za 10 ima prank da bude, znači uzimamo lavu odavde, evo čak će i da mi ostane još nešto lave, što je u redu, znači u redu je sasvim zadovoljavajuće, popit ćemo se gore lagano i sad moram da vratim nazad ove slebove, razumiješ, znači moram sve vrat kako je bilo, da slučajno ja tu ne propadnem dole. Kad sam lavu nabavio, šta sad radim, treba mi lopata, lopatu imam, međutim ova lopata mi je istrošena, znači istrošena je totalno, a ja, pa evo imam irona ovdje i mislim da, pa imam ja irona koliko hoćeš, to je to, bomba, brate moj, čekaj, da li imam ispečenog irona, mislim da nemam, tako da definitivno moram ovaj iron staviti da se peče i jao, jaj, pogledajte vi meni inventor od prošlog videa, ljud, moram prvo ovo da sve rašistim, znači ajde, ovako poredat ćemo tu random ovako neke stvari, u stvari ne mogu baš random da redam, ne vezi, ajde, ostavit ćemo šta mi nije toliko potrebno, znači ajde, ostavit ćemo ovo malo hrane, uzit ćemo normalno opet onda ovo nazad, sklonit ću bone meal ili možda ipak da ga ostavim, cobblestone, da li da ostavljam to ne znam, joj boras, ja šta god da pogledam, men treba, razumiješ, ne veze, evo ovako ćemo, znači opet malo sam oslobodio inventori, ove makazice ću da sastavim, znači čisto evo imam jedne nove, onda sad mogu da uzmem ovo odavde, međutim da li ja uglja imam, evo imam ovog uglja, super, znači potreban mi je samo jedan iron, ali nema veze, šta je tu je da napravim novu lopatu, znači treba mi pijeska, ljudi, što više to bolje. Kad se ovako ispeče jedan iron, napravite stikove, znači napravite stikove i ide lagano, ali lagano, ja sam ja međed, bolan, pa izgubi vrijeme džaba na ironima, razumiješ, mogu sam jednostavno da napravim diamond lopatu i to bi bilo to, nema veze, gotovo je sad, znači manje više mislim da sam sve pripremio što mi je potrebno, mislim izuzev tog pijeska što moram da iskopam. A kako sam ja uopšte zamislio da odradim ovaj prank? E pa ljudi moji, znači uzmem dosta pijeska i bukvalno taj isti pijesak mu postavim u njegovu kuću. Znači ovdje piramida, buraz moj, ima piramida pješčana da postane. Inače, ako niste pogledali prošli video gdje smo gradili ovo brutalno selence, znači obavezno pogledajte, imate na kanalu, ljudi, ne smijete to da propustite. Znači ovo je moja kuća, bukvalno je slična ovoj tu kući, razumije, što smo pravili za onog seljaka Onyxa, ovo je Impetova kuća, tu moramo još normalno da sredimo, znači selo je još uvijek u izgradnji, tako je, a ovo ovdje je Krskova kuća, ljudi, pogledajte sad šta je budala uradio, znači ovo je katastrofično, buraz, da ne povjeruješ samo, gledaj ovo, životati, znači tu s neke stepence, šta će ovo ovdje, ja mislim da ni on ne zna, onda napravio je, pa ne, ovo je meni više liči na splav, brate moj, znači na splav mi je više liči nego na kuću, ali dobro, pogledaj ovdje, znači kuća nema plafona, vidi ovdje rupe, znači, ma čovjek je katastrofično ovo uradio, ali šta je tu, ja ako budem imao vremena, čak možda i u današnjem videu da to ispravim, znači moram definitivno, ljudi, i jao, stante sekund, znači kad sam već ovo sve uradio, samo sekunda, imam dovoljno i levela, imam i lapiza, znači mogao bi ja i da enchantujem ovu lopatu, znači kako bi mi lakše bilo da uzmem pijesak i ovo je efficiency 4, čekaj, gdje je crafting table ovdje, jel mogu
moguće da nisu ludaci napravili crafting table unutar ovog. Ok, sad ćemo ovo da uradimo. Znači, ljudi, pravim ipak diamond lopatu. Znači, i enchantovat ću diamond lopatu, jer diamond lopata je bolja od iron lopate, to je sasvim logično. Efficiency 4, da vidimo. Hopa, opa. Znači, i silk touch je tu. Ma ovo je bomba, znači lopata zvana ubijstvo. Znači, treba, dobro, neću baš tako da je nazovem, ali ne vezi. Idemo mi ovamo po pijesak, braćo moja, znači kod krškove kuće ja mislim da ima tog dosta, pa logično, zato što je kuća na pijesku, znači mora bit, prijatelju moj, evo ga, znači krećemo odavde, jao, pogledaj lopate, pogledaj svega, ma Roki, koliko mi je potrebno, znači stvarno ne znam, ali kontam, znači brat bratu mi treba, pa sigurno jedno, braćo, možda 5 stekova, znači da li će to bit dovoljno, treba mi za prvi sprat, treba mi za drugi sprat i također, znači unutar tog istog pijeska ću da postavim, vjerovali vi ili ne, lavu. Samo se nadam da mu se kuća neće zapaliti, mislim ne bi trebalo, znači unutar pijeska ja stavljam lavu, a izvan tog svega jeste drvo, znači ako se zapali gotovo je, ljudi, ende, ja mislim da ću dobiti, znači ban na serveru doživotni, šalim se naravno, znači ništa se ne skirajte, ima to sve da bude picikato, ovo ovdje moramo da vratimo, znači da to bude normala, ne smiju rupe da ostaju, vidi ovo životati, znači daj, nemoj da mi smeta, meni ovo lišće smeta, nije lišće, ovaj vines, kako se zove, lijane, i jao ljudi, ja bih rekao i da noć pada, koliko ja imam za sad, znači imam, po dobar sam, brate moj, što se pijeska tiče, znači već sam dobar i realno ništa ja ovdje nisam uradio što se nešto primiti, Bog zna, tako da, ajmo malo na ovu drugu stranu. Sad ja mislim da je konačno, znači to, okej, da vidimo, imam 4 steka 100%, uzet ćemo ovo ovako, čisto kako bi možda mogao još malo da uzmem ovdje ovih stvari, ma dovoljno je, pošto je noć pala, ja moram, znači da prespavam ovdje, nadam se samo da ima krevet, znači trebalo bi da ima, čekaj, hop, inače nisam nikad ulazio ranije u ovu kuću, vidio je, jesam što je logično, ali nisam nikad bio, gledaj kuće čovječe, gledaj svega, uđeš, izgubiš se, razumiješ. Pogledajte vi samo još jednog novog lijepog dana u džungli, braćo moja. Znači, ja sam se poprilično naspavao, iskreno, ona kuća je, znači, pomala. 2 kvadrata ima, a izgubiš se u 2 kvadrata. Znači, laverint su napravili od 2 kvadrata, to još čuo i vidio nisam, ali dobro, bože moj. Sad, znači, gledajte ovo, bratine moje. Ja imam pijesak u inventoriju, šta radim? Znači, pazi. Ovaj sprat sad vidite ovakav, međutim ovaj sprat neće biti ovakav, zašto? Zato što ću ja sve ove stvari da uzmem, znači uzet ću, op, baci ovo tamo, znači uzmem ovako krevet, za sad ću da ga premjestim tu, razumiješ, i redamo pijesak, znači idemo od dna do plafona. Realno imat će on tu dosta posla da ovo sve skloni pod broj 1 i mislim da mu na pamet neće pas da me ikad više prankuje. Ako bi on kojim slučajem odlučio posle ovog da se meni osvijeti, e onda ljudi moji, ide još jedan ultimativniji prank, razumiješ, znači ovo je faktički sad 1-1, znači ja njekad prankujem 1-1 je i što se mene tiče ja ga ne više diru ako on ne dira mene, znači ja mislim da je to stvarno fair i pošteno sa moje strane. Ajmo ovako, to je to ljudi, ja mislim ovdje treba da bude rupa. Joj buraz, neće mene umaći biti pijeska čovječe, znači ja imam i gornji sprat isto, buraz moj, treba da uradim, znači ajmo lagano. Ovdje ćemo da ostavimo rupu i sad ide tu lava. I jao. Ovo nisam očekivao. Bravo, Šone, Međede, pa šta ja uradi, ljudi moji, jeste vidjeli ovu? Samo sam sebi posla više napravio. Znači, sad moram da idem po onaj ostatak lave što je ostao ispod moje kuće. Znači, ja ne mogu da vjerujem kako sam smotan, šta sam uradio, čovječe. E, ova rupa izgleda ovako. Znači, nadam se, samo postavio sam ovdje ovaj iron bar čisto kako ne bi mogla slučajno lava da dođe i zapali ovo drvo. Nadam se da se to neće desiti. A sad, ajmo brzinom svjetlosti do moje baze po lavu. Gledaj lave, gledaj svega. Jeste vidjeli koja je samo brzina bila mog dolaska do ovde? Pa da, vama je to sekundica, a meni je vala malo više potrajalo nego jedna sekundica, ali ne vezi, sreća, pa nije mi daleka kuća. Nije mi daleko kuća, to hoću da kažem. Okej, da vidimo, znači, op, da li je ovde nekad nešto bilo, da li je se nekad nešto rušilo, znači jest, ali ko da i nije. Što je na
najjače, ljudi moji, ovo stvarno brutalno izgleda i sa spoljašnje strane. Znate, Boras kad bude morao ovo da ruši, znate, ja mislim da mu dobro neće biti. Još kad se oprži na lavu, znate, halo, pa tek, joj, ja sam najbaus, da prostite, ljudi moji, znači, bit će veliki problema, mislim, možda, a možda i neće, znači, nemojte ni slučajno mu kažete da sam ga ja prankovao, mada kontam da će on to sam da skonta. Okej, znači, to je to što tiče ove strane. Što tiče ove druge ovamo strane, pa tu ja ne bi ništa specijalno da radim. Znači, tu ne bi ništa specijalno da radim. Možda, ma nećemo ništa ovdje. Znači, moramo ostaviti negdje i krevet, razumiješ, da ima, znači, da mu ne zeznim baš sad kompletnu kuću. Sad imamo posla na ovom drugom spratu, međutim, bit će problem taj što ja nemam dovoljno pijeska da popunim ovdje ovaj drugi sprat, ali šta je tu je, mislim, otićemo mi i Bura, znači, po novi pijesak, pa jel tako vid, već nemam, pa kad sam ovo uspio, čekaj, pa ja sam konj, da oni slučajno nemaju, imaju sandstone, može sandstone, to je tu, ima li gdje pijeska, daj, molim te pijeska, ba, da ne idem ja da kopam, čovječe, halo, našao sam i u ovom čestu još sandstone, međutim, ne mogu da vjerujem da su toliko neozbiljni, znači, da nemaju pijeska u kući, ja im našao govor, nemam ja prvi, razumiješ, ako ništa, barem mi to nije nikakav problem da nabavim kad imam ovako dobru, znači, lopatu, razumiješ, pišite obavezno ime, ljudi, za ovu lopatu dole u komentarima, ajde da vas vidim. Sad ću imati dosta više pijeska nego prvi put, ja mislim, i to će da bude sasvim dovoljno, znači, samo da ja ovdje ove rupe zatvorim, razumiješ, da tu ne izgleda da je se ikad išta kopalo, čuj da ne izgleda, smajlo se ovo ovdje brdo bilo, čovječe, halo. Jo, ljudi, kako dobro izgleda, znači, stvarno mi se ovo sviđa, pa on bi mogao čak i da ostavi ovo, svakako na ovoj tu strani nije imao nikakav enterijer, znači, ništa nije uradio, izdjevo što je postavio dva kreveta i to je to, znači, tačnije jedan krevet je ostao, pošto je se Impe iselio iz ove kuće koliko sam ja skonto. Ja bolam, pa ja tek sad, znači, skonta, pa ako je ovo još uvijek Impetova i Krskova zajednička kuća, znači, ja prenkujem obojicu sad u isto vrijeme, molim. Ma ja mislim da je ovo samo Krskova kuća i to je to, brate moje, znači, a i da nije, razumiješ, šta me briga, ajde malo tamo, papagaj, ti ćeš tu da prenoćiš, ja, dobro ste me čuo, znači, hoće li on sad trknut, ljudi moji, čekaj, da stavim sandstone iznad njeg, okej, joj, da imam lave još buraz, pa da i ovdje postavim, a možda bi to već bilo previše, još uvijek se ništa nije zapalilo, tako da kontam da je sve u redu što se tog tiče, nažalost, pijeska mi je ponestalo, ali ovaj sandstone mogu da iskoristim, znači, što sam pronašao kod njih, i to je to, ljudi moji, znači, ovaj prank je završen, dosta odjavljujem se, znači, sandstone ostavljam u čest, da vidimo mi to sa spoljašnje strane kako izgleda, ma bomba, puna kuća, puna piramida pijeska, vidi ovog majmuna, bježi međe da jedan, joj, lamo, izvin, majke ti, znači, nisam tebe htio da udarim, bježi, odi vamo, konjino jedna, ma joj, ljudi, pogledajte vi samo kako ovo izgleda po danu, brutalno, ne znam što vam rekao, ja mislim da je ovo sasvim dovoljno za ovaj video, opet kažem, ocijenite ovaj prank dole u komentarima od 1 do 10 i ako ste uživali, ostavite like. A mi se vidimo i čujemo uskoro. Boy.